Vas-y. Bravo, bravo. Kako ga puštaju, ili? Bravo! Ajde! Ne njemu, jebi. Bliže. Imate ga, imate ga. Ma bliže stani. Ma bliže stani. Ovo što pušta. Da, ali ću ga brisati zbog ovoga, zbog muzike. Već na 5-6 fajlova mi kopiraj. Evo! Loše igra pušta. Loše igra. Ali sad po tvoji napredne me vratite. Da, da. Ako je, ti si taj! Ne, to! Ako je, bravo! Brane, bez toga, brane! Ne konju. Ne konju. Jebote. Ovo je 2001. godine. Ajmo sam met! Je, skoro gol. Ne mi sreće. Imate vatre? Vatre imate. Proći da gol. Ja nul. Hajde! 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 No ne puštajte konja, jebo! Kako ga puštajte? Oni stajte, pogledaj gdje će osjeti. Pazi, 11-icu! Njen je velik, može glavom zabiti i može sve. Ovo nije ušlo u bolje. Hvala što pratite kanal.
7 minuta igraju. Kako su mu stali lijevo i desno. Koga su odbili? Ne znam, nisam. Da je živi ljudi. Da živi, da. Ne mogu ovoga, moraju držati, ne mogu ga puštati. Ne, ovdje ne smije skakati, a to ne može prebaciti. Šta ne zađu naši malo, još jedan. Deset minuta još. Za ruku, da je vuku.
Da su na ovom izgubili 5 minuta igre već čovječe. Uzmi! Uzmi loptu! Uzmi! Ajde, razljuti se sad. Kad te pokosio. Tako, ajde, ajde! Ovo, strana je znači, ovi imaju priliku pred golom gotovo. A je izašao van. Da. Dobro je! Ne stavljaj ga više. Pazi, pazi! Pazi desno! Još 5 minuta. Znaš što je sam ovaj? Nisam vidio šta je bilo. Samo da ne ide Bogu pod oblake. Potući još do kraja utakmice. A došao je. Došao mi. Hajde napred! Nema nikoga. Ko je napred? Nikoga nema. Nikog tamo daj, on puca tamo. Na drugu stranu. Sa jogurtom. Hajde, Alberto! Dve i pol, malo više. Nikako ih izbacuje van. Nogom igraj, ne rukom. Još, još! Obojica su. Hajde, Alberto!
šteta. Mirno sad igrajte, ajde. Šta je bilo? Aha. Jedan od njih koji treba i pomoći. Da. Ajde! Minuta još. Hajde, minuta! Ajde Alberto, bez faula, ajde! Što niko ne ide? Tako, bravo! A još malo. Kod mene je već 21, ali on je stopirao zbog nečega. Let's go!